ta ulica tu Savska, od kako sam došao u ovaj grad, za mene ima neko posebno značenje. Tu sam i radio u jednoj upravi u MUP-u. I svaki dan sam tu da i gledam što se dešava. Od početka uvođenja vanrednog stanja u zemlji, kao da mi se čini da ti radovi na Beogradu na vodi sve više i više je i nekako jače napreduju. Nekako mi nije logično da zemlja u kojoj se nalazi u kritičnom stanju, gde se ljudi zatvaraju kuće po ceo vikend, gde imamo policijski čas kao ni jednoj zemlji u Evropi, gde mi jednostavno imamo najrigoroznije mere od svih zemalja u okruženju, nešto jako dobro funkcioniše, a to je izgradnja zgrada, stanova i tako dalje. I ja više nisam mogao da izdržim jer je blokirana železnička stanica, blokiran je tamo taj prolaz kod autobuske. Ja sam hteo do pošte da platim uplatim alimentaciju ženi. I toko sam bio iznerviran. U datom trenutku gde čovek koji mi nije dozvolio da prođem kroz to gradilište, neki radnik obezbeđenja prvo, je pokušao da me zaustavi pre snimke i onda sam ja ogorčen i revoltiran svim time što gledam svaki dan dok se ljudi zatvaraju kuće, izvadio mobilni telefon i počeo da snimam. U jednom delu video sam 4-5 radnika koji sede ovako jedni pored drugoga i jedu. I pričaju, odmaraju. Drugi tamo kopaju. I to su sve grupe više od 3 ljudi. A trenutni zakon propisuje da je to zabranjeno. Još nemaju ni zaštitnu opremu. Nikakve maske, nikakve rukavice nisam vidio na tim ljudima. Još vidim to punom parom se gradi, kuva se. I onda sam izveo telefon i počeo da snimam sve to i da objasnim narodu da u Beogradu neke stvari nisu stale i nisu u vanrednom stanju, nego bolje rade nego u redovnom stanju, gde sam se obratio građanima rečima, pogledajte dok ste vi zatvoreni kako Vučićland napreduje. A zašto Vučićland? Svi znaju da tu nema veze, nikakva priča nije sa Arapima i ništa, već da je to jedina investicija od braće Vučić i njihovih kumova, gde se novci koje su stekli na neki način, oni znaju kako, a jako brzo su se obogatili, prebrzo, peru. I ja sam se tu malo iznervirao, pa sam radnika koji je hteo da mi priđe, da me pita zašto ja snimam, opsovao i pitao sam ga što, jel ne smem i ko će da mi zabrani. I onda sam ih pozvao sve da dođu da mi oduzmu telefon i da stanu ispred mene ako mogu da mi oduzmu telefon i ako žele da me zustave, jer ja ću to da uradim što sam naumio. Svi su iskomentarisali, 90% ljudi iskomentarisalo taj snima kao super, bravo, pozitivno, svaka čast, hrabar si, ovo što ti radiš retko ko sme i tako dalje. Dok imamo i onu grupu ljudi koja se našla pametna pa da mi kaže kako mi nije sramota da vređam radnike, kako mi nije sramota da ulazim na gradilište, da ometam radove. Ja želim te iste da pitam. Da li oni uopšte znaju kome sam se ja obratio na tom snimku i da li sam se obratio radnicima? A i da sam se obraćao radnicima, radnici, ako ja kao trener u teretani ili vlasnik teretane ili vlasnik kafića, nemam pravo da radim i privređujem. Kaže, oni se bore za koricu leba. I mi se borimo za našu koricu leba, ali nismo sluge sistemu, ali ne podržavamo sistem. Ne opravdavam ni jednog građanina Republike Srbije koji time što će doći meni reći kao komunalne policajce i obične policajce koje sam milion puta na ulici pitao šta to rade sa narodom. Zarađuju za moju porodicu. Pa imamo i mi drugi porodice. Nismo samo vaše ugrožene. Svi mi imamo naše porodice koje, ali mi ne služimo Vučićima. Ali mi ne sprovodimo zakon na nedužnim građanima. Zakon je jednoobrazan i mora biti važeći za sve, kao pravni govorim. A ovde u ovoj zemlji se zakon interpretira i sprovodi fakultativno. Što to znači fakultativno? Na nekoga se sprovede, na nekoga se ne sprovede. Dok naš predsednik lepo šeta, iako mu je sin bio zaražen koronavirusom, gde je on trebao biti smešten u karantin i recimo ostavljen na ispitivanjima ili bar, da kažemo, da se zaštiti, on ide u Niš u grupi od 20 ljudi
boravi i vrši neku propagandu, donosi respiratore, odnosi, skuplja poene, ne znam nija šta. Znači, za njega zakon koji on dono ne važi. Ne, to je bilo u Novom Pazaru, ako mislite, kad je objašnjavao doktorima kako se koriste respirator. Jeste, ali posle toga u Nišu išao kad mu je... Da, i to je kasnije, da. Kasnije. Znači, ako za njega i njegovo gradilište zakon ne važi, što bi važio za mene? Što sam ja dužan da ga se pridržavam? Što sam ja dužan da se pridržavam ovog političkog časa? Što ste vi dužni? Što su svi građani dužni? Jesmo mi ovci budale? Da neko može, a neko ne može. Pa ne pridržavaju se svi. Evo, izašli su snimci iz Obrenovca gde su ljudi iz opštine bili pijani na ulici. Ja se prvi ne pridržavam. Ja prvi šetam ulicom. I ako me neko zustavi i pita, a volio bi da me neko zustavi i da me pita, ja bih rekao, vi radite vaše, ja radim moje. Ja smatram da kao slobodan čovek imam pravo na šetanje i kretanje, a nisam osuđen za krivično delo. A ovo što se radi pod izgovorom koronavirusa, za mene je čisto silovanje naroda. I da se vratim na onaj snimak, tada su me osudili zbog tih jadnih radnika, jer te sam ja napao radnike, ja nikoga nisam napao. Ja sam samo otvorio ljudima oči. A tim radnicima ću da poručim, radite vi za vaše kore hleba. Radite. Ali nemojte da radite tako što ćemo mi ostali gledati kako vi radite dok mi umiremo. I nemojte raditi tako što ćete podržavati nešto što nije ispravno. Dok god bude bilo takvih i dok god bude toliko nejedinstvo među nama, dobra nam je vlast kakvi smo mi ljudi. Vlast je lečenje naroda koji živi u zemlji. To je definitivno. Kada se budemo složili i budemo složeni i jednobrazni, moćemo nešto. No tada možemo da pametujemo ja i određeni pojedinci i iznosimo svoje stavove i zbog toga dobijamo po glavi redovno. A svi ostali će da sedi iza tastature i kao sinoć u 8:05 tapšu po svojim prozorima i lupaju i prave buku koja ne znam čemu služi, jer lako je praviti buku na svojoj terasi, ali teško je praviti buku na ulici. Znate, na ulici možete popijete gumeni metak, možete popijete suzavac, možete dobijete i palicu nekad. Ja sam bio policajac, znam kako se to radi. Ali ja se ne bojim da dobijem sve to. A ne znam kako će oni. Oni će dalje da nastave da lupaju po svojim terasama. Tako da, snimak je napravljen. Ja se ne kajem zbog snimka. Ja sam samo izrazio svoje nezadovoljstvo. Ljude sam upozorio i ljudima sam pokazao šta se dešava u centru srcu Beograda. Kakav je tu kriminal u pitanju i koliko ova država nije, da kažemo, pravna. Stup države je pravo i pravda, a to ne postoji, nikada nije bilo isto u ovoj zemlji, jer za jedne važi, za druge ne važi. Znači, mi smo bili zatvoreni u kući dok su oni gradili na gradilištu. Nama su kafići, teretane, škole zatvorene, mi ne možemo da obavljamo svoje privredne delatnosti. Seljaci na selu ne mogu da prodaju i da uzgajaju svoje kulture i životinje, ali za to može da se zida. Nek mi neko objasni da li u situaciji vanrednog stanja je to normalno. Uvedeno je vanredno stanje zbog opasnosti od gripa, od korone, jednakog virusa, jel te? Dok se ne reši ono zbog čega je uvedeno vanredno stanje, sve ostalo mora da bude obustavljeno. Kazne ne smaju da se naplaćuju. A vidite, parking servis radi punom parom i dalje. I dalje se pišu kazne kad prođu oni, ja vidim one što kucaju. Je li to moguće? Država uzima harač svom sopstvenom narodu, a narodu je zabranilo da radi. Mene samo to boli. I onda sam se tako obratio građanima i rekao sam, žao mi je, vi ste sluge sistemu, ja nisam nijednog radnika vređao, niti vređam, ja ih poštujem, oni krvavo zarađuju svoj novac, ali moraju da znaju od koga dobijaju taj novac i kakav je taj novac. Da taj novac, jesu oni krvavo zaradili, ali da taj novac miriše na kriminal, prevaru, i mito, korupciji, saznam ja sve već da nije tu upleteno u toj njihovoj igrici. I ako je takav novac prljav, a drugi deo Srbije 90% pati, mogu i oni da kažu, solidarišemo se svojim narodom. Kako sam ja kao šampion Srbije izašao i kao bivši policajac izašao i rekao, ja sam šampion naroda, ja se solidarišem svojim narodom, neću da bije moj narod. Ja sam uz narod, jer narod je moja majka, moj otac, moja braća, moje sestre. Ako mi je država dala pologu vlasti, kao policajcu, ja, ako nešto nije bilo pravedno, a nije bilo pravedno mnogo šta tamo što sam radilo,
Ja sam rekao, ja to ne želim da radim tom čoveku, on to nije zaslužio. Zašto? Samo zato što je se suprotstavio vlastima? Ne.